Čuješ? Hrabro, hrabro. Gdje me zajebaš da to radio? A šta si radio? Uzeo fašu? Pička, op. A gdje ti bila faša? Pa tu da, talo. A on je preko bota, krnio, brate, ka njima. I šta se kaj? Češ ti neko da najebe, rekao, ti rekao, gledam te, dva dana mi gledaš ženu. Jo, a čim je on stao u odbranu, znači ti si taj joker, ti, gledam ti ja debeli. Šta se ti? Reci, šta si mu još rekao? Šta se? Šta mi trudnu ženu? Sreća. A ne, na meno sve na filovo. Jo, jebo te. Izjebeni car, vrde, majke mi je. Ujebe matere, a val. A čekaj, zavalio si? Pa krljo, vrate, šufla prazno vin. I čekaj, i šta je? Nemo sedneš na te čaše, znaš. I šta, ništa ti nisu rekli, samo to? Ne, samo to. I učutali se? Ne, rekli su da sam idiot. Pripuca jebote. Ja bih volio da imam pištolj da im isporučimo tepke. Ti bi ga ti odrobio već pola godina. Pa ja znam to. Ja to znam. Tebi ja da čovjek pištolj. Ja ću ga sam lupiti, da ću odam od toga. A dobro mi... Ne bi on upotrebio pištolj. A jesi ti primetio da on gleda i to? Znaš ti koliko se ja blizu toga, pričali smo o tome, moja kočnica se polako... Ne bi ga okrenuo prema sebi. A dobro su jedno napravi sranje kako okreneš. Pa prvo njega okre pa sebe. Kompletira. A šta, je li gledava više njih ili samo taj debeli? Svi ga, znam, pa šta može bude bre? Gledamo se na kameru. Rador bre, džukat bre. Zar je toliko sedam bre? Jok, akademski građani. I ono što mene izluđuje, nije bitno. Pička mu materina. Što neko gleda, nego znači gleda. Zato što je akumulirano mene. Znači gledam ga, dajem mu do znanja. Vidim te da je gleda. On i dalje. To mene dovodi do... To je nepoštovanje. Bravo! Bravo! Samo nos. Ja nisam čuo. Dobro, ne nos, brate, ali pozoriš na neki način. Ne može, on i džabe. Aj si mu rekao nije bilo. Jednoj ženi koja je buljila, nije rekao, alo! Ne tako! Luda. A jesmo. Tako ide, ja. Ne, malo si ovaj, što kaže, reaktivat se. Se vratio sa Zlatibora. E, a Vesa da je sad, Jović kad ovo priča, pobjegao bi me. Je, bi. Obično, frustrirao bi se totalno. Obično odmor, ovaj, malo... Pa bi je, bi. Smirujuće, smirujuće na ljude, ali... Kao šupu da se smiri. A znači, ja ne treba se odmaram. Pa je, prespao bi tamo, rekao bi, neću pa. Ja treba se odmaram. Jović, a ti vera s moje strane, već. To je muški potiv. Tako je, muški. Sad će ova ve odmah posera. Ko je ovo muškara, to je slabić. To znači, Vesa te voli mnogo, znaš, Vesa. Ovo, sad će kaže, ne, to je nesigurnost njegova. Pa da. Jeste nesigurnost, ali... Ne mogu da znaš. Ne, jeste nesigurnost. Jeste nesigurnost, ali ne hoćeš od drugo kaže. Znači, on je, njegova akcija je bila takva da on nije prezao ni od fizičkih povreda. Alo bre, Radoši građevinci, mogu me pojedu bre. To, ti nisi prezao od svojih fizičkih povreda. Znači, bio ti prema da se žrtvuješ. Šta fali, znači bio sam. Ja to vam rasa, brat. Ljudi su malo hrabriji tada kad su pijeni. Isti, društvo. Kako ga igle. Ispod oka. Motor. Iski, on jesi bio ponosan sebe? Nije. Jesam, delom, a delom sam, znam da sam bio budala. Mogu sam krilim neku... Mogu si prvo ti nekog projediš, a drugo mogu se tebi ozbiljno povrlo. Znači, pa je nemačka sve na kura, plastika, da se ono cilu. A, dobro, nije prijatno. Ja, ali plastika, ali plastika. Šta bi ja radila kao ovaj danas izgleda? Pa vodila bi ga u bolnicu, šta bi radila? Kaži, kažem šta bi radila? Ja ne znam gde je bolnica. Pa... Ti bi našla drugog, eto, to bi bilo. Ne bi na kripu. Šta bi radila? Ajde, reci mi šta bi radila. Ta sreća ima tu ti građevinaca. Sao, loži ga. Je li ih ima ovde, baš bi nešto da se pošetam večeras? Znaš što nosio nož? Nikad ovom životu nisam radio. Nosio je nož za paradajz. Odličan! Kratak koji seče ovde. Pa ne, treba Rambo nož. To je zvuk. Kada je nosio? Ti predsjenja stvar.
to je precijen stav. Koliko da beše dovoljano, 5 centimetara. Čuješ 5 centimetara. 7. Tok je bio. 5 može se dovoljati. Ne, ne, ali 7 je dozvoljeno. Preko 7 je... Ne pićemo to, koliko je dovoljeno da je 7. A ja sam dodala. Verovatno. Ja mislim 7. Tu su dvije stvari. I 7 ili koliko kad uvatiš ovako šakom da mora. Pakuje ga u džep i kao ide sa tim šetom. Ma britvicu ponosim. A pazi, ti možeš čovjeka ubiješ i ovim, Bože me oprosti, suncobranom je, tako da... Bože me oprosti. Možeš i rukama, bre. Pa, može, ali nije, ali hoću kažem, hladni moram, ako je... Prećeš, lakše ćeš ovim čašom da nekog ubiješ nego nožem, je bi. A da vidiš kakve cene pravi u kafani, kad sam rekao da se dva matorca komentarisaju? Ko? Gde? Ide ona se razrašila. Za ti da ih biješ, a? Ona? Pa vi ste hodajući incidenti. Pa vi ste idealni, brate, šta se žalite vas dvoje, brate? Malo ona, malo ti, brate. Malo mi je šao, ja. Dobro, mi je bilo više brtvih da... A si gađao da ga pogodiš, to mi interesuje, ili si onako gađao da ga upašiš malo? Onako, da, da, da. Epo, to je druga stvar. Onako, da. To je druga stvar, da, da. Znaš što sam teo, u stvari? Znaš što sam teo? S njihove strane i bilo je komentara, evo ga, Drogoš, Marko vam pijanac, e tako, i onda je roknem, i aj sada čujem vaš odgovor, šta je pičke, evo pijanaca, aj sad, pa nije, samo rekao, ići neko uga, ti, ti, dobro, evo odmah. Ja bi bio vesna ponosan za njega. Ne, ona će sve da uradi da me unizi, da me poplje. To žene generalno rade, a tu... Znam, zapliću na škarcu. Žene su loša biće. Ušetno, ne znam iš kak ljudi je trebno. Dobro, to, pa ti kaže, to je kao Luđerica. Troški ode od izvora svega, brate. Od izvora dva putića... Verže ode na... Lotku znaš šta sam i ne znam ni ja šta sam tražio. Pakao. A evo ga ovaj sa sombrero tim ovim svojim. Mogu se ga prebiješ ka pičku. Ka pičku? Znaš ti kad je Stalone dolazio? Dobro, tvoje priče iz Crne Gore. Na Sveti Stefan, znaš, popili se ovi crnogorci. Pokaži, alo, Srđane. Znaš, oni gledaju. Srđane, pokaži je dole. Evo se, i ovi gledaju, znaš, isto ovo groba, znaš. Kaže, obrade, kaki je, kaže, ti bi ga prebio ka pičku. Pa da što ovde malo više od mene, znaš. Daj meni, ajde. Gde ti, Vasilu? Ja sam ponosan tebe. Ja sam ponosan i sad. Jebo se majke. Kako je ne? Jer co mi, brate, opet ne znam kako si skontao da oni nego da je majke. Ja ti kako ti pitaš? Nije, pa, moje mere. Nisam ti rekao da je prvo... On je nešto i pita, a oni, znaš... Pokušao je, ali to znam. Ja se lažemo, da ne... Nisu ti ti li ovo imao džepo rečen za gibanicu. Ej, co, jesi li si još koji puto? Što vozi, da ga pita, brate. A ložiš ga, bre, šta kenjiš? Šta se sve? Šta se sve? Smoj se ovdje što lažeš, brate, ne loži ga majke. Ne loži ga ono i on tako radi. Ne loži. Koji ti kurac? Ja mislim da me da... Što misliš da je trebao to da uradi, da preda ono plaši? Iskreno mislim da je postupio carski, brate. Šmekerski je postupio. Ajde, pitke, daj pijanac je to. Ja postupio smarno. Slušaj, ni on, kad se otrezni, kad Ravoranzovski bude razmišljao, reći ti nisam te trebao. Aj, pazi, da znam da sam bio budala, a ovako sam. Ne, ali misliš da si treba to da reciš? Da. Ako je istina to što evo, on kaže... Evo, da, trezan sam. Dobro, nije trebao da gađaš kod drugih ljudi, ali, brate, realno... Ne, ne, gledam, vidi, meni možda... Moć da izgleda, jo, moć da izgleda, brate, slika, jebeš mi... Dosta više ti sa tim svojim aparatima. Ne, ne, moram joj da slika, mnogo moć da izgleda. Prekini, ubiću te aparat. Čuješ, ako je istina da su oni gledali kao... Joci nisu, samo Radoš je napaljen i na pivu je. Ovdje se trebao imati. Ako nije, jebe mater. A dobro si. Stefane, dođi ga ono. O, pa ba, hodi ba ono. Sve, stano, sve. Samo pričaš, ajde. A kad treba da dođe... Tako, da dođe akcija, šta? Samo se povuče, gledaj. Nisam, nija neki. Samo se povuče, gledaj. A meni je interesantno dok se to ne dosi. Kad tu razdesi, meni nisam.
Ja volim da mani. Evo ga Jović, Đolović. A Đolović došao je. Znači ona znaš po muzici. Komadant. Evo, komadant. Sad je pakao. Evo sad. E, sad došao komadant, gotovo. Gotovo. Prosipaš rakiju. Srđane, prosipaš rakiju, ludi čovjek. Ispričaj Đolović ovo što se ne, ne mogu sad, nisam. Mojte, pravi ono pomoć. Mojte, mojte. Ovo bi uradio 15 puta grđe. Jebi ga gađo. Jebi ga gađo fašo. Koga? Ili daj izbiča. Koga? Ne, ne, ajde me koga tako popraca. Koga upiča? Če si ti? Gdje sve gdje moja? Jolo, daj čovjeku u stolicu, nemoj da si se umrtio ko ti neki domaćini. A, sa očem akumulatorom ko sam prespajao, nisam vidio. Kako sin u BG-u, što se snalazi sve, ok. Ispričajmo, molim ti ispričajmo, ali molim ti. Šta ima da mu priča? Ispričaj šta bi on radio, ispričaj molim ti. Ne mogu. Dobro, bila gdje smo oceli građevina, pored. Bio na Zatibor. I džugci komentarišu. Al komentarišu i meni je ove narko pijana. Ja sem na terasku čistam vino i kratnio. Mamu vam jebem i prljem plaču u građevinu. I čekam sad ovo, šta je se? Evo, dođite prebiti. Mi si znao. Znao sam će to ovo kažem. Ja znam da bi ti došao i jebali bi i majku. Ja znam to! Pevali bih da pevaju. Ja sam rekao ponize ima da mi kleči, samo da imam pištolj. Kako si, što nisi promenio ako je bila građevina smeštala? Pa nije, nije mi smetalo. Vidiš, postoje da ti kažem, postoje momenti kad trebaš brutalno psima da pokažeš gdje ima. Postoje momenti. Nego šta bi ti radio? Ali i pobegli nekaj. Hvadi mu dao, hajde ga merimo, da ga merimo. Pa pobegli. Znaš što onaj klip na Face, na YouTube. Kao bio, onaj namerno izađe da ustavio. Opet. O, pa Dragana, kako to izdanje bavio. Pa jeste vi iz Pariza, mlada damo. Odakle ste? Iz Milana. Ja te to provociram, izađe vam fotku, znaš. Čule, jebote, ja mislim da nikoga znam. Ja prvi put ovdje. Skidan, gaće skrozi, počinje te juri. I ovaj, bježi kod gaći. Znači ako sam ja ovaj, neki lik. Vidimo se malo. Aj se okrenit ćemo. Evo, Srđan će da ti spagete spremi, nemoj da brineš. Ne jedem ovaj. Ja mu prijem pre. Imajte mi kontrolu. Ne, samo pobjeg. Isto je pobjeg. Kontrola kvalitetu. A što moraš da učeš to tamo? Na zorku moram da nosim priči. Ako neka kontrola nešto. Pa ko, pa ja se ne bi plašio. Znaš ko je bija sranja pravio da je on tu bio? Pa vi nemate pojma. Ko je Nikola? Pa šta on zna? Možda te vozim? Pa da te vide, pa nul. I ja da sam lep ko ti, ja bi se znao. Da se producira je mi. Lako brđe. Gdje idemo? Đolović. Idemo, idemo. Da je tebi bilo to, ja mislim da bi ih pojao sve. Ma ja. Treba da... Paljač, daj. O to nema veze. Ja te gledam ovo sve vremena. Ajmo negdje, nećemo sedeti ovdje. Ja isto se predlagam. Ajde, gdje idemo? Ja vodim, sedamo kola, idemo. Ajde, da se kupam, ima tri gaće. Neću, ja ću sedim i odmah. Ti sediš u bašti i odmah. Đolović. Šta je to? Ja sad idem da se kupam, biciklom. A ovi Svadbarovi, ovi su Svadbarovi. Na zirno Svadbarovi. Ka? Četiri da. E vidiš, ovog čoveka, pitaš me ko je Đolović. Dokupa sam auto kod garaže i zove me Srđan i kaže došao čovjek iz Arlje da vidi doći. Sad te žemi cika što priču. Drsta ovako, namoran i uvek. Ali imate još jednu biciklu čovjek? Ajmo pre negde pa ćemo se vratiti do sve svake. Što morate u pijet da budete sad? Tamo da prođe predjelo.
grupno. Grupno, je malo neo pare. Dajte pare, šta? Ajde, ajmo mi. Ajte pare, pojedinačno. Ja sam rekao, ako će troški nije da jede pečenje, će dođem i ja da vidim. Pa ti ne voli, ko gambrije. Ti se cigani. Ti Srđane. Moraju grupno daju pare. Srđa mora da da pare. Ma daću samo da vidim troško kako jede. Ideš i ti. Kako jede pečenje, pije rakiju, ono dao bih kako ga daju. Da skaćeš da vidiš tu cenu. Ma daj. To koliko bi u tekerali jebi ga se vrtili klasići jebi. A možete vi bez nas? Pa ne, da, možete. Ajde, mi ćemo vas da ispratimo pa idemo. Idite vi, pa mi idemo sad, idite vi što pre. Ajmo mi ćemo što pre. Idite vi što pre, u Božu. Dobro, vas ispratimo pa mi odemo. Ne treba nam ovdje sunce, ovdje je topa. Ali čekaj, smeš ti Dejane da voziš? Ja snem, ali... Nemoj da jedeš govna, da li? Mogu ja da. Jel možu? Ne, mogu da ga navati... On ne da nikom faktoru. Mogu da ga nakvati kako ne mogu. Možete da se spakle. 1, 2, 3, 4, 5... Dene, da mu daš, da mu vozi. 5, a 5, ne treba nas više. Šta? Moj autić. Čekaj. A gde planiraš? 1, 2, 3... Jel dobro, ti si se zabrao. Neću, Jelena. Može, može, on će da vozi. Jelena ide... Jelena ide biciklom i on ide biciklom. A mi idemo kola. Gde idemo mi? Šta te je briga, gde? Jel ima muri, ja ću krasem auto. Nemoj da kresneš, nemoj. Ima Murija. Ima na zebač. Zajebam te. Ima Dejane, šta ti drkaš? Nema, ko je Murija? Ja te ovo zajebam, čovjek. Šta njema? Tebred, ko zajebam? Gdje, gdje ti? Šta te vrika ti? Kad nećeš ideš, šta te... Pričat ćemo ti kad se vratimo kako je bilo. Ja bišu, ali to dođe. Nemoj, gdje ti ne dođe. Erotiko. Ovo je ekstra. Sad vidite onako bez veze kad ću se... Ne, samo je... Sledeći pa ja ćemo razumira. Ma kako to je za ladan? Nego? Idemo u banju. Idemo da se puši ovaj. Visačka banja, ve. Visačko da ide. Nećemo u Visačko. Očar banja. Očar. Sti lud, jebem ti sunce, znaš gde je Očar banja? Pa nije daleko, da, 20 km. Koji bre? Ima tako, voda je fenomenalna. Lijepo mjesto da se... E, dobro. Kada si sisa, brati, ide da te vodi. Ti kreneš da ih voziš, jebi ga. Do Božega dovezeš i do... Njega pita. Da, njega. Hoćeš ti da ideš možda kolima? Neću. A ja bi bicikl. Da, da tebe voze, a da... Da, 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 nema veze, tamo će da dođe kad mi bude u tebe se... Mogu bi doći na banje bajs. A sečka. Marija, ti je tvoja sestra biti. Da. Pa i ti je tamo. Znači će se sa... Ne, da baš može mnogo brže od mene. Bože, ljel. Ti ne znaš put. Pa njegov. On njega da, voz, mi, da ga vozimo, on ide njegov bicikl. Ideš ti, čačka, ideš ti se, ne, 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 A i večeras možeš. Dajde, upalja, može večeras. Hajde, te ćemo večeras. Hajmo na Zlatibor večeras. Gde će? E, idemo do građevina sta. Moram da idemo gde. A mi spavamo. Još jednu flašu. Idemo da igrađemo na gajbu. E, još jednu flašu moram izvajit na gdje, na vred. Ništa, mi izlazimo večeras, znači sa svadbe oko pola 10-10. U Tamara, Zlatibor. Gde ćemo mi vidjeti? Gde ćemo? Dobro, dobro. Gde ćemo idemo, da. Dobro, Srđane. Mi smo pola. Dobro, ja ću ti jadu. Idemo diskat. Idemo u sevski disk. Stvarno ćete pođete... Hoću i zašto sam svadbe do 10, vrati, najbolje. Ajmo i zato što ste prošli juče, juče, prošli put bili nešto do 12-1. Dobro, ti. Dok sam bio kod Bojan, do pola 10. Ja nisam zainteresan. Ne bojiš ja, do pola 10. Ja nisam zainteresan. 10 sam bio isoki. 10-20. Da se nismo vidjeli to večer, da smo mi nešto... Ja sam... Ko se napio bio? Ko se napio? Ti. A ti si? Ti. Ti se nisi napio. Sutra roštilj u Beogradu. Može li? Kako to da izgledamo kad on ide na... Kad stiže? On ide na misu, jebija. On je... Kad dođe uveče, šta po mraku? Može. Može. Znači kad... A gde ćemo? Vi ne imate ili stvarno sutra našli? Kod vas? Može. Jel može napravimo tu? A? Sutra skup, znači na Banama dođe. Jo majko moja, će to da bude skup da vidio. Što šta nas boli? Hladi, brati, dole, hladi. Ajde. Pa nemoj jedno da... Nadi, ovo se na Košutnjaku jebi ga. Tu možete praviti i na Avali. Kao ne može, na Avali je zabranjeno.
Nije svuda, ima gde može se pravi roštilj. Može bio? Tamo kod one kafane što je spaljena. Spaljena, nije spaljena. Ne, ja idem ujutru s Jovićem, on me vozi i imam u pola jedan tu misu, to će trajati do dva. Ajde se dogovorimo večera. Kako možda se govoriš misu? Ajde, a moram, obećao sam, ja i moram da vjerujem. Ovdje ćemo biti, ovdje dođu, ovdje skup govori vaš. Što će, poslije slabe dolazi, ovdje se, obe zbaci. Ja bi ga vozio ako se dođe do paljenja, ako se crkvi. Ima. Dobrika. Ajmo mi polako, a znači ajde, na kure dođemo ovdje kod uđe. Ajde, idem ja skupaj. Čekaj, idemo svi, šta ti? Ali gledajte, jeste vi.